I pozdrav svima ljudi, ja sam super telik, danas ćemo igrati UCN. Ovo epizod je pod nas u gameplay, se mogli skontati da radimo FNAF Dislocation Challenge, tako da idem, znači imamo Baby, Valora, Fantain Foxy i jedna, ima jako malo bodova, znači jumpscare ako dobijem, znači ne da će biti strašan, nego prestrašan. Tako da idemo. Jumpscare su najgori bukvalno u ovoj igrici, kada je u pitanju FNAF Dislocation. Čuo sam te. Kada je ovo? Mislim da je šao tamo tri ljudi. Nisam čuo muziku. Fuck you, Valora. Fuck you. Go eat yourself. Manga, sad te ovo zatvorim, ne mogu prosto, moram da smanjim Valoru na 10. Ili na 5. Na 10 ću. Znači, treba mi, pazite, 3 sekunde da kliknem. Treba mi bukvalno toliko sekunde da kliknem da uhvatim refleks, da ne može se poveruje. Ne može se poveruje, ljudi, ne može. Kada ima showtime? 2 jutro. Znao sam. No, 3 ujutro. Pogrešio sam. Omak. Kupuj. Nemaš posle problema s time. Baby. Da manje tu i došla. Dobre. Aj, 3 ujutro. Kada je showtime? 6 ujutro! Samo moram se koncentrišati na Valoru i Enerda. Nije, pa da vam neđe, zašta vam kad sam sad... Znači, kako možeš? Kako uopšte možeš da uhvatiš refleks, da uzmeš? Znači, treba ti bukvalno 1 sekund da priklikneš stvar. Znači, bukvalno ti treba 1 sekund jebeni da klikneš stvar. Znači, 1 sekund. Znači, sekund koji ne može ni mikroskopom da se vidi. Znači, ne možeš. Znači, bukvalno ne možeš. Pa šta je ovo, igrice? Pa šta je ovo? A da me zezaš? Pa kako ja mogu da uopšte uhvatim refleks? Ne. Znači, ovo će...
Isuse Bože. Koje šote? 1 litra. Ne. Brzo. Ljudi. Da plan da se opet zvuči. Tri utr, jeste. Čuo sam to? Mene, brže, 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 brže. Te tri ujutro. Još samo malo, još samo malo. Tri ujutro, okej, kada je show time? Pet ujutro. Gledajte što komentariš. Ajde, ajde, ajde. Tu je to, uspio sam. Samo malo. Spet ćemo ovaj video, to je ovaj challenge. To je to. GG! Kako? Ne, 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 nemoj da mi kažeš, nemoj da mi kažeš, molim te, nemoj da mi kažeš da je game over. Nemoj da... Uuu, to je to! Wow, uspio sam, yes! Yes, uspio sam, ljudi! Oh my god, znači... Oh my god, uspio sam, yes, yes, uspio sam,
Thank God, znači, zamislite ono, znači, zamislite, znači, showtime-ove smote, znači, ove showtime-ove smote, znači, Funtime Fox in Showtime je bilo u 6 ujutro, u 6 ujutro, i zamislite, znači, uspeo sam, znači, uspeo sam, znači, hvala Bogu, znači, hvala Bogu, znači, znači, sam man kad sam dobio Funtime Fox in Jumpscare, zamislite ono, kad treba bude 6 ujutru, onda game over. Znači, toliko bih se iznervirao da bih rasturio tablet. Znači, rasturio bih telefon, znači, ubio Bogu glavnog telefonu. Znači, hvala Bogu što se to nije desilo. Znači, hvala Bogu. Hvala Bogu. Znači, hvala Bogu. Znači, hvala ti, znači, oh my god, uspio sam. Po meni, najveći problem koji mi je pravio jesu Balora i Funtime Fox. Znači, ovo je bukvalno ko najteži challenge po meni. Ovo su najteži animatronici sa mehanikem, znači najteži. Mehanika je verujem da ima Balora, pa onda Funtime Fox i druga. Sad ne znam koja je gore, mislim da je Funtime Fox i gora. Ne, Balora je gora. Pišite u komentare, znači... Taman kad sam dobio Funtime Fox in Jumpscare, znači mislio sam to je to, znači ja neću uspjeti nikada. Znači, ono znači da u onoj epizodi kad sam trebala da provjeravam njen showtime, nisam morao uopšte to da radim, zašto? Zato što, da me jumpscare-uje, sve ono to se neće važiti zato što je 6M tu i onda svi animatronici su mirni. Tako da, znači, hvala što ste pogledali klip, nadam se uživjeli, vidimo sljedeći klip, veliki pozdrav, vidimo sljedeći klip.